U nastavku pričamo na sledeću temu. Beograđanka Jelisaveta Milojević, studentkinja modnih studija na prestižnom državnom univerzitetu London College of Fashion, oformila je svoj modni blog putem koga savetuje devojke kako da prilagode modu sebi u isto vreme predlažući im nove i atraktivne kombinacije. Zanimljiva tema i ja bih voljela da čujem koji su to saveti koje Jelisaveta deli na modnom blogu i imaćemo priliku evo da čujemo jer je ona upravo u našem beogradskom studiju televizije Kopernikus. Drago mi je, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. I evo zapravo možda reći par reći više, ti si student druge godine studija ovog univerziteta, London College of Fashion, stići ćemo i do modnog bloga, to je ono što je trenutno i najzanimljivije, ali evo da čujemo kakva su iskustva sa prve godine fakulteta. Pa, znači, fakultet je stvarno odličan, ja sam oduševljena. Potpuno je drugačije nego bilo šta ovde u Srbiji. Fakultet je baš nekako prilagođen studentima i da se što više nauči, što više prakse. Rade se projekti konstantno i uvek smo negde uključeni od samog početka do kraja. Znači, nema nešto previše predavanja i učenja, koliko je to više modni dizajn, znači na delo, kako bih rekla. Ali evo reci nama koji možda nismo upućeni toliko u tu vrstu školovanja koja bi se ticala mode, koliko je to drugačije od onoga što je dostupno u Srbiji u okviru školskog sistema? Da li si baš htjela London, upravo zbog ovih stvari koje si rekla? Ja sam baš htjela London, zato što je jedan od najprestižnijih fakulteta na svetu za modni dizajn. I potpuno je drugačiji nego ovde. Nemamo ispite klasične, nego imamo projekte koji se rade, znači kao prakse, radi se, šije se, crta se, sve od početka do kraja, kao što sam rekla, vezano za neki deo odevni garderobe i tako dalje. I imamo, znači, projekte u godini, tri projekta koji se posle ocenjuju i na osnovu toga se ide dalje ili ne. A teorijska nastava jeste nešto što karakteriše naš školski sistem. Koliko je važno da u modi, prosto kada se za taj posao sprema, bude u prilici da se odmah time bavi, evo, na primjer, kroz ove projekte koje si pomenula, koliko je tebi takvo iskustvo značajno? Pa značajno mi i teorijski deo, mi imamo predavanja takođe vezano za stvarno neke stvari koje su nam jako potrebne, kako da koristimo neke programe na kompjuteru i tako dalje, ali to nije stavljen akcenat uopšte na taj deo, to je prosto nešto da bi nama olakšalo dalje, da se snađemo, da bi radili na tim projektima, ali... Znači, ta praksa, to je najvažnije, da profesori budu tu dok mi šijemo, dok radimo, da se taj negde deo usavrši, jer time ćemo se na kraju krajeva i baviti i najvažnije je da shvatimo kako to u stvari funkcioniše. Da, pretpostavljam da je takvo iskustvo neprocenjivo, koliko je bilo teško upisati jedan ovakav fakultet i koliko su zahtevni profesori, da li su kriterijumi strogi prilikom predaje tih projekata i prezentacija? Pa bilo je veoma teško upisati ovaj fakultet. Ja sam morala da idem godinu dana kao pripremnu godinu, da bi uopšte uspela da konkurišem za prvu godinu, jer sa mojim srednjom školom iz Beograda nisam mogla da konkurišem na prvu godinu. Zato što su kriterijumi jako visoki i jako je teško ući, jer mnogo mali broj studenta uopšte primaju. Tako da sam se ja čitaju godinu dana spremala u Londonu na istom fakultetu na pripremnoj godini, upoznavala se sa radom, sa profesorima i tako dalje, i tek sam onda imala ispit za upis u prvu godinu, znači tek posle celog tog rada od godinu dana. Rekla si, mali broj ljudi dobije priliku da stiče znanja upravo na ovom fakultetu. Ko su ti kolege? Su širom sveta? Jeste, internacionalni studenti, uglavnom devojke iz Srbije. Ja stvarno nikoga nisam upoznala, pogotovo na mojoj godini niko. Tako da, uglavnom, mislim, ima ih stvarno od svuda, ja ne znam koga bi mogla da izdvojim, koliko Engleza, toliko i internacionalnih studenta. Što dodatno obogaćuje tvoje iskustvo i vreme provedeno na ovom fakultetu. A kako si došla na ideju da osnuješ modni blog? Pa, došla sam, spontano sam potpuno došla na ideju za modni blog, zato što jednostavno falila mi je taj neki hobi gde ću ja ljudima da pokažem šta ja radim, jer svi znaju da idem na taj fakultet, ali opet ne mogu da vide šta ja to radim i kako ja to radim i moja sva iskustva koja sam ja naučila. Tako da sam pokušala da približim to ljudima, koliko
mojim bliskim ljudima, tako i ljudima koji se interesuju za modu, kroz modni blog, znači kroz neke moje postove, kombinacije, savete, trendove i tako dalje. Možemo da kažem da je to sve vrlo sveže, ali tako od pre par meseci, pet čini se? Jeste, pet meseci kako postoji blog i stvarno svaki dan pokušavam da postavljam po jednu kombinaciju i pokušavam da pratim trendove. Ali reci mi evo konkretno šta zapravo postavljaš na blog? Pa znači sve zavisi od dana, ali kad idem negdje ili radim nešto, obučen se u skladu s tim. Znači nekad je najobičniji dan, ono casual, nekad je elegantnije, nekad je neki izlazak. Sve zavisi i onda u skladu s tim napravim kombinaciju, slikam se i dam neke savete kako to treba uklapati na pravi način. Pritom prateći trendove koji se stalno menjaju i biti u skladu s tim. Tako to inače i ide, a osim što ti imaš potrebu da predstaviš ono što znaš i iskustvo koje si stekao, također verujem da s druge strane onda i devojke imaju potrebu da takve savete dobiju nekog ko se u to razume, tako pretpostavljam zbog toga ovaj blog uspešan. Koji saveti su devojkama najpotrebni, šta je ono što obično ne znaju? Pa, devojke su uglavnom vezano za mene oduševljavaju mojim cipelama, pošto sam ja zaljubljenik u cipele i stvarno stalno ih mijenjam i kupujem nove i onda se one stalno oduševljavaju i pitaju gdje možemo da nađemo i kako to treba iskombinovati i onda pokušavam tu da im dajem neke savjete koliko god da ih donosim iz Londona, ali pokušavam da nađem u Srbiji neku približnu zamenu da bi devojke mogle da ostanu u trendu jer nije toliko ovaj veliki izbor i nije pruženo u Srbiji uopšte prostor gdje može da se kupe takve stvari. Tako da, eto, vezano za to uglavnom, ali dosta puta, pa ne znam, recimo, za neki odevni predmet, nešto neobično i tako dalje, pa se zainteresuje, pitaju kako to iskombinuje. Znači na blogu si vrlo aktivna, je li tako? Jesam. Još jedan poziv onim devojkama koje nisu znale da postoji prilike gdje mogu da dobiju savjet u vezi sa odevnom kombinacijom. Da li će biti još nekih planova, odnosno da li već postoje koje bi se ticali još neke realizacije tvojeg iskustva? Da, naravno. Planiram modnu reviju za kraj decembra, znači samostalna modna revija. Već sam počela da pripremam haljine i organizacija i tako dalje. Tako da će to biti jedan od sljedećih projekata, ovako malo veći. Koliko je zahtjevan projekat to u pitanju s obzirom da je tvoja samostalna revija? Jako je zahtjevan, pogotovo što ja idem za London, vraćam se na fakultet i neću biti tu, tako da ću morati sve da radim odande preko telefona. A gde će biti revija kod nas? Revija će biti u Beogradu, da. Tako da, mnogo je teško. Ja stvarno nisam, kad sam sve to krenula da radim, ja sam mislila, ok, projekat nacrtati, sašiti, realizovati, ali postoje još mnogi drugi faktori vezani za reviju koje moraju da se isprate i prosto ne želim da prepustim ništa nikome drugom, želim da budem u svemu uključena i odaberem svaki detalj vezano za to, znači muzika, osvjetljenje, prostor i tako. Ali imaš neku početnu ideju koja bi se ticala same kolekcije, da li će revija imati neku temu ili je to prosto nešto što si do sada radila? Znači, revija je tematska, prosto pokušam da iskažem sebe kroz tu reviju, pošto je moja prva samostalna revija. Znači, to su haljine i tema će biti, ne mogu baš da definišem, ali kombinacija elegancije i nekog rock fazona. Znači, prati jednu mladu modernu devojku koja može da se pojavi u toj haljini i na nekom svečanom eventu ili u klubu ili uvek može da bude, znači, moderna i sa stilom. Mi tu kolekciju možemo očekivati do kraja ove godine, jesi tako rekao? Da, da. Dobro, to ćemo propratiti, što da ne. I evo možda reći za kraj ovog razgovora gdje te devojke mogu naći na internetu, imati i na Twitteru, je li tako, na Facebooku? Da, sve je moguće. Znači, mogu da me nađu na Nina in the Big World blog, se tako zove, i također Facebook stranica se zove isto tako, i Twitter također. Znači, prisutna si i na društvenim mrežama i putem ovog bloga koji je veoma aktualan. Ja mogu reći da se devojke zaista zanimaju za savete koje Nina ili Elisaveta, ili tako, Elisaveta ti je pravo ime, Nina, da. Tako da, u svakom slučaju, eto preporuke gdje možete dobiti moderni savet. Ja bih hvala što si gostovala kod nas. Hvala tebi. U daljem školovanju u Londonu.